Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan svima. Dobar dan. Dobar dan. Evo, doktore, čestitam. Dobar dan. Bravo, lepi. Poslanik. Doktore, samo Sviđamo se te poznam. Imam izuzetnu čast da vas pozdravim u ime inicijativnog odbora Srpske napredne stranke u Vršcu, ovim našim novootvorenom prostorijama, sedištu opštinskog i okružnog odbora Srpske napredne stranke. Posebno pozdravljam predsjednika Srpske napredne stranke, gospodina Tomislava Nikolića, člana predsjedništva Srpske napredne stranke, gospodina Gojka Radića, poslanike u pokrajinskoj skupštini. Takođe bih želeo da pozdravim i gradonačelnika koji je bio tu, koji svakog momenta treba da stigne, gospodina Čedomira Živkovića, predsjednika Skupštine opštine Vršac, gospodina Nazačića, predstavnike političkih stranaka, političkih organizacija, privrednih subjekata Vršca, koji su nam ukazali čast da dođu povodom ovog naše svečanosti otvaranja ovih prostorija. Hvala vam lepo što ste došli. Dajem reč predsjedniku najjače stranke, Srpske napredne stranke u Republici Srbiji. Draga moja braće i sestre, dame i gospodo, prijatelji, komšije naše stranke, saradnici naše stranke, zaista mi je zadovoljstvo. Ovo je posle Pančeva u tom delu drugo otvaranje prostorija stranke i mnogo mi je drago što je mnogo bolje nego što sam ikad mogao da zamislim da ćemo da imamo u Vršcu. I ranije u onoj stranci smo imali neuslovne prostorije, nije bilo uslova za rad. Ovo je znak da prvo da vas poštuju ljudi u gradu i treba da to imate na umu. Drugo, da znaju vašu snagu među građanima Vršca i našu snagu uopšte među građanima Srbije. I treće, da znaju da nećemo da zloupotrebimo poverenje koje od građana dobijamo, niti da ćemo da ovu državnu svojinu koristimo na način koji ne bi bio u skladu sa interesima građana Vršca, za koje ćete, nadam se, uskoro i kao predstavnici vladajuće većine da radite. Srpska napredna stranka nije napunila godinu dana, ali je prohodala odavno, progovorila odavno, zauzela visoko mesto na srpskoj političkoj sceni. Vidjet ćete iz meseca u mesec kako budu objavljivali rezultate. Čas ćemo mi biti prvi, čas demokratska stranka, ali to izgleda otprilike budućnost srpske političke scene. Oni će predvoditi jedan blok, mi drugi. Smenjivaćemo se na vlasti. Na prvim sledećim izborima pobedit ćemo mi, to je sad sasvim jasno. A potom ćemo gledati da nas baš ne promene odmah posle jednog mandata, da možemo bar nešto da ispravimo od onoga što je jako loše urađeno u Srbiji u poslednjih 10 godina, naročito u poslednjih 10 godina. Vaš zadatak ovde je da konačno jednom ljudi u Vršcu shvate da postoji jedna stranka koja ima svoje prijatelje, komšije u Vršcu, bez obzira na to kojoj političkoj stranci pripadaju, kom narodu, kojoj veri. Mi nismo osnovali stranku da svađamo građane bilo kog grada ili cele Srbije, mi smo stranku osnovali da ih mirimo. I zbog toga imate veliki priliv članstva i zbog toga se mnogi ljudi obraćaju Srpskoj naprednoj stranci, zbog toga je naš potencijal, posebno kadrovski, danas jači nego kod drugih političkih stranaka. Naš taj koalicijni potencijal danas je najjači u Srbiji. Videli ste, ne može više se desiti da negde pobedimo, a da ne formiramo vlast. Toga više neće biti. Ja vam želim mnogo uspeha, želim vam da imamo uskoro izbore za Republički parlament, želim vam da imamo izbore za lokalnu samoupravu, da svoju snagu pokažete, da vas obradujem sve. Ustavni sud je prihvatio
moju inicijativu da se raspravlja o tome da li je u skladu sa Ustavom da nam uzimaju mandate odbornika koje su uzimali u svim lokalnim samoupravama. To je znak da oni znaju da taj zakon nije u skladu sa Ustavom i da ćemo mi uskoro ne samo da vratimo sve mandate koje su nam uzeli, nego će onda ljudi slobodno da odlučuju u kojoj će političkoj stranci da budu i prenosit će svoj mandat iz stranke u stranku. Zato kad budete pravili sledeću listu, razmislite dobro. Kad budete poverili mandat, više nećete moći čoveku da ga uzmete zato što je zaslužio da raspolaže tim svojim mandatom. Pokušat ćemo da napravimo normalnu političku scenu u Srbiji. Nismo ni daleko od toga, ali nismo ni preblizu. Videli ste da smo ponudili saradnju strankama iz opozicije. Demokratska stranka Srbije i Nova Srbija nemaju kud, nego će sa nama, a šta bi to drugo radile. Srpska radikalna stranka nema kud, nego neće ni sa kim. LDP i nije iz našeg miljeja, a nije ni opozicijna stranka. Tako da je tu otprilike taj deo Srbije na koji mi računamo je onaj deo Evrope koji trenutno pobeđuje svuda u Evropi na svim izborima. Znači, volite svoju državu, ne mrzite druge, branite svoj narod, ne napadate tuđ, gledate da podignete tu svoju državu, da u njoj razvijete i industriju i poljoprivredu i međuljudske odnose i demokratiju i da ničija majka ne zaplače, da ničije dete ne zaplače. Mi imamo dobre komšije, dobrosusedske odnose sa svima osim sa Hrvatskom. Vidjet ćemo Hrvatska kad postane demokratska zemlja, pa šta, i sa njima ćemo na neki način sarađivati. Za Crnom Gorom ćemo da žalimo jako dugo, ali možda će tamo isto da dođe do razuma, možda ćemo opet sarađivati na neki način. Mi smo stranka koja će da brani Kosovo i Metohiju. Mi smo stranka koja neće da glasa za statut Vojvodine i zbog toga nema tog statuta na dnevnom redu, ali smo stranka koja će dozvoliti Vojvodini da se nesmetano razvija, da koristi više sredstava nego drugi delovi Srbije, iako ostvaruje više sredstava, neka više i troši, samo što je Srbija jedna, jedina, nedeljiva, svima nama i otac i majka, svoj našoj deci i otac i majka. Evo, danas sam vam došao u goste, a za sledeće izbore da dođem da vam čestitam pobedu. Želim vam sve najbolje i vama, dragi gosti, hvala što ste... Gospodin Nikoliću, verujem da posjedujete svesnost o visokom stepenu prisutnosti korupcije u našoj zemlji. Kako mislite da se borite s tim problemom? Znate, u celom svetu se zna šta je izvor za korupciju. Izvor korupcije je kada mi je jedan čovjek 10 godina ministar. Znači, smena vlasti se u svim zapadnim demokratijama vrši posle jednog ili posle 2 mandata najviše. Kad vi imate Mlađana Dinkića, Božidara Đelića, njihove stranke na vlasti u kontinuitetu 10 godina, onda je znak da vi ne želite se boriti protiv kriminala. I to se vidi. Kad krenu jedni na druge, onda zaprete jedni drugima, ucene se. Mi možemo slobodno u to da se upustimo, nemamo nikakav balast, nikakvo opterećenje, niko od nas nije umešan, nije u šta loše. Tako da, onaj ko želi pravu borbu protiv mita, korupcije i kriminala, ne računajući druge aspekte političke borbe, taj će glasiti za Srpsku naprednu stranku. Hvala. Recite mi samo još jednu stvar, moram da vas pitam, da li smatrate da je bavljanje politikom trenutno najunosniji posao u Srbiji? Pa zavisi šta računate pod bavljanjem politikom. Unosan posao jeste biti danas na vlasti i odlučiti ko uvozi, ko izvozi, ko gradi, ko ne gradi, u čijim se radionicama popravlja, čija se roba kupuje, to je izvor da zaradite više novca, zarađujete ogromnu slavu i popularnost, što je takođe jedan deo zadovoljstva. Međutim, ne mogu da optužim bilo koga iz opozicije zato što se nikome ne isplati da ulaže u opoziciju. Ne, oni ulažu ono ko je na vlasti, a čekaju opoziciju kad dođe na vlast da ulažu i u nju. Tako da je danas zaista unosno biti član stranke koja je na vlasti, ugledni član, zato što vas u najmanju ruku čeka članstvo u upravnom odboru. Ako ništa drugo, ako nemate biznis, ako niste ministar ili negde u vrhu, čeka vas neko članstvo u upravnom odboru, a to je u većini slučajeva više nego poslanička plata oko koje se diže najviše buke.
Hvala vam najlepše.